Ne mogu više da gledam tvoju bivšu ženu. Aleksandra žestoko napala Dejana nakon klipa sa Dalilom. Aleksandra Nikolić i Dejan Dragojević nakon što su pušteni smiješni klipovi otišli su ispod trema, a ona mu je zamerila snimak na kome on flertuje sa Marijanom Zonić. Šta je? Pa dobro, bacam forice. Najbolje da sam umro u realitiju. Meni je tad bilo dobro. Progovorio sam i krenuo da pričam. Čini mi se da ću samo tebe i mene da posvađaju ovi snimci, govorio je Dejan Dragojević. Pa nije mi se svidela. Kao da neko mora da ti se sviđa kada bacaš sprnju. Meni si se ti svidela, ja sam govorio još gore stvari. Ne samo njoj, ima mnogo gori stvari, pričao je Dragojević. Nije mi prijatno šta da ti kažem, rekla je Aleks. Tebi ništa ne valja, dodao je Dejan. Svaki dan gledam neki klip, juče sa tvojom bivšom ženom. Privikla sam se da ću da gledam klipove sa tvojom zvečarkom, ali ovo. Pričao si da nisi mua, nastavila je Aleksandra. Jao Bože Aleksandra, ja tebi nisam pravio probleme, niti me je poremetilo bilo šta. Ja ovde ni sa kim nisam bio osim sa tobom, rekao je on. Bio si 5 godina, vidiš da nije ni sa kim. Bio si, govorila je ona. Ja sam se ovde razveo, neću da se svađam jer ću otići. Ti meni nemaš šta da prebacuješ, rekao je Dejan. Ti meni nemaš šta, jel sam ja tebe prevarila, upitala je ona. Jel sam ja tebe, zato ću da odem, pa kad te prođe, ja ću da završim, a ti ako nastaviš da ćutiš, ja ću da odem. Jer je to isto kao da se raspravljamo, pričao je Dejan.